zovem Mija Stanišić, imam 16 godina, dolazim iz Beograda, idem u srednju školu ITHS, informacijne tehnologije. Bravo, bravo. Ja stalno kasnim u školu, ali ne zato što hoću. Naime, kod škole stoji uspori škola i ja svaki put to usporim. I svaki put zakasnim na prva dva časa i profesor neće da mi opravda. Ja stvarno ne razumem zašto, kad sam samo poštovala pravila. Neka treba me onako i pozitivno i negativno uhvatila. Što se tiče džeparca, uvek bolje prođem kod tate nego kod mame. Kod tati izvučem neki sitniš, a kod mame uvek postavim dva pitanja. Mama, hoćeš da mi daš džeparac i zašto nećeš? Uvek se počne onako sa malo slabijim tekstom, mislim da kažem slabijim, i onda kako ide se ka vrhu sve veći i veći, to jest jači tekstovi. U školi su mi dragi svi predmeti, a najteži predmet mi je klupa. Glumica od svoje šeste, a od 15. godine u svetu kodova. Mija Stanišić je učenica prvog razreda Srednje škole za informacijne tehnologije ITHS i budući programer. Nisam želela gimnaziju da upišem, a kompjuteri, kad sam radila profesionalnu orijentaciju, prvo mi je bilo kultura, drugo kompjuter, i onda rekao, ajde da probam jer je to siguran posao programiranje, i onda, i čula sam sve dobro za školu, i mama od kad je otvorena ITHS me onako kuška da se okrenem ka tome, i onda nekako, jesam su to dve suprotnosti, tehnologija i gluma, ali suprotnosti se privlače. Mija je svoj umetnički talent pokazala i u emisiji koja traži mlade talente. Priznaje da je prilikom nastupa imala tremu, ali ipak se dokazala i stigla do finala. Imala je zanimljiv i jedinstven outfit, koleđž jaknu ITHS-a. Volim koleđžicu, zanimljive su, oni su napravili novu, nije loša ona sa crnim rukavima, zanimljivo malo onako drugačije da bude. I rekao, što da ne, ajde da obučem, čisto onako, pošto stvarno škola vredi i da se još devojčica prijave, sam ja devojčica i nas nema puno. I onda da nekako na neki način da promovišem to i da promovišem školu, da pokažem drugima da nije to muška škola, to samo predrasude, da to je ženski isto posao. Radnici, došao je čas kada će se rešiti sudbina otadžbine. Ne mislite u ovom času da se borite za Petra, već za državu Petru Bogom poverenu. Za rad svoj, za domovinu, za našu pravoslavnu veru i crkvu. Mija ide već 10 godina u školu glume kod našeg poznatog glumca Nenada Nenadovića. On je ponosan u to kakva je glumica postala, ali i osoba. To nam je najbitnije, da bude dobra, fina, kulturna, pristojna, vaspitana, a čime će se baviti, to je već neka druga stvar. Tako da i sadašnje generacije koje su čak i starije od njih, je mnogo lepo vidjeti kada vidite da rade neki posao i da su prerasli, porasli u dobre i pametne ljude. Mija je prezadovoljna svojom školom, nastavnicima i svim mogućnostima koje su joj pružene. Nama privatni časovi ne trebaju jer uvek možemo s nastavnikom jedan na jedan da učimo. I pre svega edukuju nas, vode nas u bioskope, pozorišta, na razne aktivnosti, tokom zime klizalište, tokom leta plivanje. Mnoge stvari koje nismo iskusili u osnovnim državnim školama koje išaju ili uopšteno u državnim školama, ne može da se iskusi to što privatna nudi. Svi učenici vole ITHS koleđice i Tesla tablete, koji im svakodnevno pomažu u učenju, ali vole i sportske aktivnosti koje im škola nudi. ITHS i ITS su zajedno u dogovoru napravili su odbojkašku reprezentaciju, da kažem IT, i onda par nas iz srednje koji smo nekad trenirali, koji da kažem imamo neko iskustvo s odbojkom, smo u tom timu koji će da se kvalifikuje na prava takmičenja, ići ćemo sa drugim školama. Svim njenim drugarima iz škole je zanimljivo što ona ide u IT školu, a u isto vrijeme se bavi glumom. Mija ima jako veliko interesovanje u kompjuter. To je bila njena želja da se bavi kompjuterima i kompjuterskom naukom. I ovo je bio više kao hobi, ali taj hobi je prerastao nešto više i to je njena strast da glumi i sve. Veoma zanimljivo je to što se ona bavi glumom i stvarno ne znam odakle je vremena posle škole što ide i na glumu, svaka je čast stvarno. Pa stereotip za programere i za web dizajnere je obično da su neki štreberi ili neki onako antisocijalni skroz, ali mi je skroz suprotnost, čista suprotnost svemu tome. I zato je meni ona zanimljiva. Profesori ITHS-a su posvećeni učenicima. Uvek su tu da ih motivišu i inspirišu, kao i da neguju njihove talente i poboljšaju njihovu kreativnost. Hoću da kažem nešto što nije svim očigledno i što mi je trebalo mi je vremena da to primetim kod nje, a to je da Mija dete definitivno koja pomera granice i koja ne trpi stereotipe, koja uvek hoće napred, više, bolje,
ne priznaju ograničenja koje su oko nje i to, ona, to je meni neka glavna karakteristika koju mogu za nju ovaj, da izdvojim onako. Pored toga što je sjajna glumica i zna da istakne ono što je ovaj, i smiješno i interesantno. Mija je nadarena glumica i uspešna učenica IT škole. Dokaz da su i devojke zainteresovane da postanu programeri. Sigurna je da je izabrala pravu profesiju za svoju sigurnu budućnost.